大家好，我很高兴，因为我的书。Po čemu ćemo pamtiti Gorana Vesića? Možda po korupciji u prenosu uživo, i to na sopstvenom kanalu poznatom kao Sić VTV. Ili po pokretnoj kancelariji. Preslaganju kocaka, pijenju vode iz bazena. Ili njegovim čuvenim TikTokovima. A moglo bi biti i da su najbolji dani tek ispred bivšeg zamenika gradonačelnika Beograda. Zapravo, možda neke funkcije mnogo važnije od ove. Svakako bih volila da ga vidim u svom timu, na jedan ili na drugi način. On je izuzetno efikasan, stvarno jako, jako posvećen i čovjek koji se nikada nije libio da uči, da stiče nova i nova znanja, da bude u korak sa trendovima. A šta kaže trendseter? Hoće li njegova sljedeća adresa biti Nemanjina 11? Meni naravno prije njene reči, ja volim da radim sa Anom. Ana je jedna divna i posvećena osoba koja je uspješno vodila vladu u veoma teškom periodu. Pojavila se navodno i druga mogućnost da Vesić postane koordinator Vučićevog srpskog bloka u nastajanju. Goran Vesić je jasno dao do znanja da se on ne predaje i da ne pristaje da tek tako nestane iz politike kao neki drugi naprednjaci koji su nestali i da će se boriti do zadnjeg daha, da tako kažem. Na kojoj funkciji će biti, to zavisi samo od jednog čovjeka. To će biti odlučeno Andrićevom vencu. Moguće da će biti i u Beogradu, pošto vidi se da je Šapić prepušten sam sebi, da mu Vesić organizuje štrajkove i proteste ljudi u gradskim preduzećima. Ranije se spekulisalo o tome da bi Vesić mogao da postane ministar saobraćaja ili direktor beogradskog metroa. Ova druga fotelja nedavno je popunjena. Koridori, putevi, sad ja nagađam, ali vrlo lako je moguće da će dobiti, ali šta god da bude, to će biti profitabilno. To ne treba sumnjati. Na koji bi ministarsku poziciju tipovao? Pa, pazi, teško je reći. On je tamo gde su pare, tu je i on, ali ministarstvo finansija znamo da je zauzeto. Možda čak i ministar privrede, možda ministar trgovine i turizma. Ili saobraćaja. Ili infrastrukturi saobraćaja. I to bi bio svakako njegov, da kažem, pod navodnicima fah. Komentar smo tražili i od samog Vesića, ali on na naše pozive i poruke nije odgovorio. Marko Novičić, Televizija Nova.